Sve se može kad se hoće i kad je čovjek zdrav. Evo, Nana će vam danas da kaže šta je ona kuvala u svom seljačkom restoranu, to je spremala. Paprika, ona je iz zamrzivača. Evo, vidite, ja sam je lepo ispekla. Pripremila sam beli luk, nasrckaću po njoj. Tu je pogača domaća. I ovo da vam Nana kaže, pun lonac kuvani kukuruza. Znači, samo treba spremiti. Evo vidite, ja sam iskuvala, malo se zasole i što rekli naši, pucaj, udri, kao da jedemo, tako su nama djeci govorili. A ako vidite ovu ljuštiku, ja to nisam, ne skidam kad stavljam u zamrzivač da ne poprimaju neke druge mirise. A inače, ja njih umotam u neke malo deblje one folije i imam jedan zamrzivač samo za povrće, jedan za voće i jedan za meso. E tako ja da vam kažem, tako da nema onda nekije mirisa. A i da ima, opet lepše miriše nego da idemo da kupivamo i ne znamo ni šta kupujemo. Kad dođe, znači jesen, u berbu kukuruza i stavljajte koji ima mogućnosti. Eto, vidite kako su zaista lepi. Imate i šećerce, imate i belce, kakvi god hoćete. A i ova svila je jako dobra od kukuruza, voda da se popije. Ne daj Bože, kaže ko pati od bubrega, ko ima bolest bubrega, da popije tu vode. Ona se zove svila, ta crvena. Eto tako, Nana vas poziva, ako ste blizu, dođite u Nanin seljački baš restoran. I Nana će da nastavi dalje poslove, šalje vam jedan lep snimak, napišite da li vam se sviđa. Znam da i vi domaćice većinom tako radite, puno vas kao i ja koje ste na selu, a ima i koje rade u gradu, isto odu na pijacu pa sebi stave da imaju. Ne sumnjam ja u moje žene i ni u ljude. Ljubi vas vaša Nana i pozdrav iz seljačkog restorana.